Samo budi mudra, sve će doći na svoje mesto. Veliki šef je tokom današnjeg sastanka prekinuo za drugari i obavestio Jovanu Ljubisavljević i Vladimira Tomovića da odmah predaju sva ljubavna pisma koje su slali jedno drugom. Nakon što su predali pismo u sanduče, detalje pisma koje je Vladimir pisao zauzete za drugarki su ugledali svetlost dana. Nemoj da te brine to što sam u tebe zaljubljen, nikada te ne bih doveo u neprijatnu situaciju. Samo želim postati tvoja najdraža osoba u kući, pisao je Tomović. Samo budi mudra, sve će doći na svoje mesto. Same sebe tere u kanal, zrno bibera, nastavlja Vladimir pa dodao. Ne moraš brinuti, povući ću se. Vidim ja sve, ja moram na silu da grlim i trčim za tobom. Ti nastavi da češkaš stopala na krevetu i da se smeškaš. Ja sam budala. Smeta li ti moj pogled i osmeh? Da, ne. Zaokružio please, glasi poruka koju je uputio Vladimir.